Tere, ti znaš da ja nisam izbiljiv što se spize tiče. Ma me jedna stvar isto muči. Reci, Ljube. Jesam li ja upao u botanički vrt ili si ja doma isto? Mate, 100 puta sam ti rekla, moraš pripaziti malo na te kile i na tlak. A boga ti zidem li ovo, strmekniću se. Ne, sine, dokle nije mater tute. De, ponjiši. Jel da je likarija? Da je zvrnice od kolesterola dušu dalo. Pazi, mater, na te. Toliko da mu žena ni ne treba. Mora rod pazit na svoje, jel de? A da ko će? Dušmanin! To neprijatelj vreba, vreba. I di će bit nego mojoj špinjači? Pošti nju, nek ona laprda šta oče. Nego každer ti meni kad smo kod roda. Jes ti zaposlija našu Zrinku? Vidno, dite sama ostala, a njezin čača nam je puno učinija. Jesi, a? Nisam još, ma... Ma šta, nisi još? Pa ne mogu tako brzo, ali je u proceduri. Ma nemoj. Sjećaš se kad su pokojno Ivki, od pokojnoga mate, sestra, njezna rodica. E, kad su i... Ma sjećaš se ti Ivke? Bože mi prosti! Znam. E, kad su njojzi rekli da on je predmet na zemljišniku u toj džavljoj proceduri, bidno je umrla 10 godin potlija, ništa se nije maklo. A nije to kod nas tako? Meti ti to vanka iz te procedure. Dobro, baba kaže, meti ti to vanka, mate, lipo smotaj ili smeće, ko da nikad nije ni bilo. Ma vidi, kokoše kako minaje. Ne minajnja, nek pazi na njega. Lipo paziš. Oš ga ubiti o tom travurinom u pijatu, pa da ti vladaš, da sve bude po tvoju. E, neš dok sam ja tu. Ko da ja govori radi sebe? Ovo je malo misto. Što mislite koliko će treba da se sazna da je svoju rodicu zaposlija? Saznat će se odma, jer bo ću ja reći. Majko. Eto ko te minaje. Ko bi smija više do crkve poć da se pročuje da nis pomoga svoje. Cilo selo bi nam se rugalo, a da pokojni čuje, oslobod me, Bože i majko. Ne bojte se vi za njega, on van odavno gore više ništa ne čuje. A što se sela tiče, odmah bi svi na matu graknili da je zaposli tako. Ko bi graknija, ja bi mu u oči skočila. A bilo bi slipacak i salate. Kao ove tvoje, jel de? Baba, to su prošla vremena. Ljudi sad sve gledaju, pa svako će raditi u općini. Svit je ljubomoran. A ja sam nemakla smista koja pustim da mog čovjeka maknu s vlasti pored te Zrinke. Ko ne zna ni dvije rečenice ljudski sastaviti. O, ti sastavila 2002, pa i opet sve brez veze. A ona nije ni muža mogla zadržati, pa joj sad sva kriv. Da ja tvoga ne pazim, već bi utekao od gladi. Ajmo, obustav paljbu! Prikini isprazni! Dobro, kaže moj pokuda. Ne treba narod petljati u demokraciju. Nego kako? Ovako ćemo. Sve polako, na miru i po regulama. A i opet po našu. Imam ja plan. Ne trebate vas dvije lomiti mozak.